Svate, gdje je bila šta se radila u Irskoj, ovo, i zaboravimo sve šta ovdje, razumeš? Samo si išli ući. Ljudi, samo dobro, si išli. Mićo, hvala, ajde da nastavimo dalje. Tako, kako se kada, Boroto, drago mi je što se vodi vaša debata i drago mi je, drago joj je. Imaju čemu da ali izvini Goco, samo da kažemo, bolje da se raspao sada, jeste, nego da je trajao još godinama, godinama, pa da su imali decu, pa da posle ta deca ispaštaju. E, i hoću da kažem, znači, evo, puno su vladi, imaju šta da nauči iz ovog prijavite i prašne zajednice. Ja imam rane po grobu, vrti. Bračna zajednica nije da nekome budete tutor, da neko trpi, da jedna strana bude oštećena, nego lepo piše kad trebate da sklopite bračna zajednica ravnopravna. Dogovor kuću gradi. Znači, jednako.